Zvao si? Nisam gazda. U ovu kuću ulazi kako ko hoće. Pa mafija je mafija. Te ne radi monitor, te ne radi kamera, te ne radi zvono, ti spavaš. Ma imaju neki aparat, sve su neutralisali. Kakav aparat? Pa najnovija elektronika. Odjednom je nestalo struje. Aleksandar Dunić je glumačku akademiju završio u Novom Sadu, a prvu ulogu na televiziji ostvario u dečjoj TV seriji Sazvežđe belog duda. Televizijskoj publici poznat je iz serije Porodično blago i Srećni ljudi, ali je njegovu karijeru sigurno obeležio lik Ćirka iz serije Bela lađa. Verna publika pozorišta na Terazijama uživa u njegovom radu i sa nestrpljenjem očekuje predstavu Viktor Viktorija, koja je zakazana za 17. maj. Evo ga, evo ga. Šta tražiš, Ćirko? Knjigu. Hoću da čitam malo pred spavanje. Pa ja sam voleo filmove i voleo sam glumce. I u moje vreme još su se davali western filmovi, onako baš obilato. I baš sam voleo taj žanar, jako sam voleo. Ali dobro, to je verovatno san svakog dečaka da se identifikuje sa nekim junacima, sa herojima, sa pobednicima. A sa kojim ste se vi identifikovali? Pa ne znam sad u ovom momentu, ali znam da je recimo Gary Cooper bio nezaobilazni lik mog detinjstva i ne samo mog, nego mnogih, i John Wayne i tako, mnogi glumci. Tako da, sem ljubavi prema glumcima, nisam imao nikakvih drugih poriva. I nisam ni mislio da ću biti glumac. Jednostavno se to desilo slučajno, to ja nisam, zato je više zadužen bio prst sudbine, koji se poigrao kao što se često puta poigrao sa svima nama. Jedno želimo ili planiramo, možda se i za nešto drugo spremamo, a onda se ispostavi da radimo nešto deseto. Slušajte, vas dvojica. Čekaj. Jel mogu ja nešto sada da kažem? Kasnije! Aha! Šta uradi Bisonio? Pazu ovamo! Pa čovjek je već bio pred vratima, bio je viđen da izađe. Crcu. Neće da izađe ni jedan, dok ne utvrdim ko je od vas Hohštaplera otac. Čiji je otac? Trudna sam. Kada ste videli taj prst sudbine i bili sigurni da želite da upišete akademiju, kako uopšte do akademije? Pa taj prst sudbine ima svoje ime i prezime i on se zove Siniša Pavić. Mi smo bili bliski, poznavali smo se i ja sam studirao građevinu neuspešno, krajnje neuspešno. I onda je on video da se ja tu mučim, batrgam i u jednom momentu mi je rekao, pa dobro, tebe zanima kako se snima film. Ja sam iz čiste radoznalosti otišao da vidim kako se snima film. I taj film je bila Tesna koža. Mislim da je bio treći deo i snimao se u Jockey klubu dole u ovome, na hipodromu. To je bio mart mesec, ako se ja dobro sećam, 88. godine. I ja sam se strašno zainteresovao. Jednostavno, to se desilo u momentu, na prečac se to desilo. To je bila ljubav na prvi pogled. I ja sam jednostavno se vratio odatle kao drugačiji čovjek. Ja sam nešto intuitivno prepoznao i osjetio da je to za mene i da se ja tu jako lepo osjećam. A vi svuda gurate svoj nos. Sve što se tu dešavalo, meni je sve to bilo nekako blisko i drago i nisam se osjećao uopšte otuđen. I onda sam krenuo u jedan dramski studio. Pokojni Bata Miladinović je imao dramski studio, neku dramsku grupu. Mnogi su iz te moje generacije upisali glumu. Ima bar jedno 7-8 svršenih studenata glume. Znači, saradnja sa Sinišom Pavićem je bila dobra, zahtevan. Kasnije, kada ste počeli da radite zajedno, on je zaista iznedrio
naše kultne domaće serije i filmove? Nije Siniša zahtevan prema glumcima. Kad su glumci u pitanju, ne. On samo od glumaca traži jednu stvar, a to je da se poštuje ono što je on napisao, da se poštuje njegova autorsko delo ili što bi se danas popularno reklo intelektualna svojina, što je u krajnjoj liniji sasvim u redu. Srbija je nedavno dobila novu vladu, a prestonica novu gradsku vlast. Vreme je da u jutarnjem programu Studija B naredne sedmice upoznate neke od novih aktera na srpskoj političkoj sceni ili u izvršnoj vlasti, da budemo precizniji. Detalje vam nećemo govoriti unapred, ali računajte i na vaše aktivno učešće u tim intervjuima. Kada je reč o emisiji Beograde dobro jutro, znate koordinate. Svakog jutra u 7 sati počinjemo, ali baš svakog, od ponedeljka do nedelje. I završavamo radnim danima oko 11.15, a vikendom nešto posle 10 sati. Živi razgovori, prenosi sa svih najvažnijih događaja u gradu, uključenja sa svih mesta na kojima su bitna dešavanja i naravno neprestana komunikacija sa vama. Molimo vas da nam se javite i pišete na mail jutro@studiob.rs ili na adresu Masarikova 5 11.000 Beograd. Šta biste još volili da gledate na vašem Studiju B u jutarnjim satima? Sve serije koje je Siniša Pavić napravio emituju se ponovo više puta i uvek doživljavaju veliki uspeh i veliku gledanost. Kada vi gledate televiziju, u kojoj od njegovih serija najviše volite da se vidite? Pa ja volim... ne, to je malo teško pitanje. Nemam ja baš tu jako ozbiljne favorite u tom. Ja volim da gledam te serije prosto zato što razmišljam o tome šta sam ja mogao eventualno da učinim, da uradim. Znači, razmišljajući prvo o sebi, jel? Ja kroz vreme, kako se ja menjam i kako gledam na te serije. A onda posle gledam i seriju kao jednu celinu. Šta je ona danas? Šta ona danas znači? Znate, postoje mnogi komadi i mnogo što je pregazilo vreme. I ispostavilo se da posle velikog protoka vremena nije vredelo ga ni praviti. Nije imalo nikakvog značaja. Možda nije imalo čak ni nekog ozbiljnog značaja ni u tom momentu kad je pravljeno. Ali Sinišine serije su pokazale jednu veliku vitalnost upravo zato što nisu bile pravljene za trenutak. One su uzimale prosto uzorak i isečak tog trenutka, ali su imale nameru i ambiciju da se ogrnu jednom svevremenom opšte ljudskom odorom. I zato dugo traju. I zato što kroz njih često puta provejava ta bitka i potraga za smislom, koja je itekako važna da bi čovjek mogao da nastavi da živi. Ja, gledajući po sebi, a onda pretpostavljam da iz moje pameti i drugi tako razmišljaju, često puta taj smisao životni se negde gubi i nestaje i čovjek mora iznova da ga traži, da ga pronalazi i tako dalje. Mislim da su Sinišine serije, znači da one traju upravo zato što ipak pokušavaju da odgonetnu jedan dublji smisao ljudskog postojanja. Studio B, maturant u Zira centru. Imamo temu za vaše matursko veče. Mojih 14 u Beogradu, mojih 18 u Beogradu. Pozivamo maturante osnovnih i srednjih škola da nam šalju priče o odrastanju u Beogradu. Autorima najboljih radova poklanjamo garderobu za matursko veče. U okviru akcije STB Maturant prikupljamo radove maturanata na temu Mojih 14 godina u Beogradu i Mojih 18 godina u Beogradu. Za najbolje radove Centar Zira obezbedio je garderobu za matursko veče. Ove nedelje akcije su se pridružili još neki brendovi koji će nagraditi najbolje radove. Jasmin maturantima, malim i velikim, poklanja šminkanje za devojke i bit će neki partnerski proizvod kao prateća linija ili neki neseser za mladići. Odabrane Jasmin parfumerije uz kupovinu dva proizvoda, brendova Max Factor, Art Deco, Bourjois ili Debora, poklanja šminkanje besplatno i u skladu u dogovoru sa određenim radnjama
dogovaraju termine šminkanja, a imamo i akciju najprodavanijih određenih parfemskih brendova, gde akcija ide do 40% sniženje, recimo Dolce & Gabbana, Gucci, Versace, kao i Max Factor asortiman koji je na sniženju do 18. maja. Takođe, Buržoa Novi Velvet Ruž. To je sve nešto što je interesantno sad s maturantima. I ukoliko želite da vidite naš asortiman, akcije, možete sve vidjeti na našem sajtu www.jasmin.rs. I ukoliko želite da vas obaveštavamo, na našoj Facebook stranici Jasmin Parfumerija možete da nas pratite i da budete obavešteni o sve. Pobednici konkursa će dobiti dve košulje po izboru i imaće specijalnih 15% popusta na izabrane stvari, znači na kompletnu kombinaciju. U zavisnosti od toga da li je mala ili velika matura, mi preporučujemo uglavnom neku sportsku eleganciju, znači za malu maturu neki od naših strukiranih sakoa, farmerke, neka košulja po izboru, dole cipela patike, neka varijanta koja u svakom slučaju će izgledati kako treba i moći će posle da se iskoristi da se nosi. Pobednici konkursa dobijaju 4 vaučera u vrednosti od 3000 dinara, 2 za dečake, 2 za devojčice, tako da mogu da izaberu, da, čarap, imamo veliki asortiman čarapa što muških, što ženskih i za različite, naravno, populacije i mlađe i starije. I u ovoj sezoni, što se tiče Kalcedonije, su kupaći kostimi, tako da je sezona već za ovu godinu krenula, kolekcija Mare nam je stigla, tako da svakog ima po nešto i za muškarce, i za žene, i za decu. Iz naše radnje Intimissimi dobit će 4 vaučera u novčanom iznosu gde će moći da izaberu što god mu se dopadne. Ja vam mogu pokazati modele, aktuelne i bestsellere za devojčice koje će i devojke, naravno, maturantkinje. Akcije koje imamo u radnji tokom cele godine, to je znači zakupljene 3 majice, dobijaju 20% popusta, zakupljena 2 brushaltera 20% popusta i za donji veš, zakupljenih 3 isto dobijaju 20% popusta. Konkurs je otvoren do 20. maja, a radove šaljite na adresu maturant@studiob.rs i Masarikova 5 sa naznakom maturant. Neka vas ljubav prema Beogradu učini najlepšima na maturskoj večeri. Vaš Studio B. Našao sam. Zvoni. Šuplje, šuplje. Pa to je Odžak, bre, Ćirko. Odžak mora da vodi šupanj. To dozo iz podrum, iz kotla, vodi gore do krovu. Ko je lud, bre, da drži pare u šuplje telo koje se još greje, da mu izgori cela ušteđevina? Nego da vidim šta će meni da bude ponuđeno. Lane mi je najomiljeniji kolega, ubedljivo. S njim sam stvarno lako se sporazumevao oko svega. A pravo da vam kažem, takav slučaj da nešto nisam uspeo da se ostvarim kontakt sa kolegama, toga se ne sećam. Možda nije bilo nekih velikih simpatija i tako, nije bilo neke velike međusobne zanesenosti i opijenosti obostrane, ali je u svakom slučaju sam normalno radio. Nema čoveka s kojim nisam, čini mi se, normalno radio. Čini se da vam je upravo uloga u seriji gde ste glumili sa Lanetom i donela najveću popularnost. Jel mislite da je to tako? Ćirko je čovek koji je pošten. On je bazično pošten. On je uradio sve što je do njega. I on pokušava da opstane u tom nakaznom i nakaradnom svetu. I ljudi tu sebe prepoznaju. Oni prepoznaju da su pošteni. A da ništa nisu krivi što su njihove fabrike ugašene, što je olako izvedena privatizacija, što su ljudi sumnjivog morala često puta kroje njihovu sudbinu olako, poigravaju se sa sudbinama stotina hiljada ljudi. Mislim da je prosto njegov šarm proistekao iz jedne puke identifikacije
sa čovekom kakvi bi oni, kakvi oni nekada jesu ili kakvi bi želeli biti. Tako da mislim da su tu značajni koreni tog uspeha tog lika. Naravno, lik je bio dobro i povezan. Bio je povezan sa glavnim junakom koji je ispoljio sve mane ovog vremena i ovog doba. U sudaru ta dva lika, jel? Prosto se desilo da je Šojićeva ta, više puta sam rekao, nakazna priroda, ali možda ajde neka ostane ta reč, došla do punog izražaja. I opet su ljudi, znači, videli su sebe kao Ćirka gubitnika i videli su Šojića kao nepravednog pobednika protiv koga oni osjećaju antagonizam, jel? Oni osjećaju antagonizam svoj, privatni, u odnosu na svog poslodavca ili u odnosu na svoje nadređene i političare, a tako i onda se identifikuju sa tim likom koji je u antagonizmu sa Šojićem, kao nosiocem tih vrednosti. Aman čoveč, pa da sam stvarno mason, zar vi mislite da bi ja to poverio i Janačku? Šta je s vama? S ograničenog Janačka lako se mućka. Zato si njega izabrao. A sa Šojića, Šojić je tvrda voćka. Neverovatno. Ali se Šojić više isplati. Da ovo nekom priča, mislio bi da ga zavitlao. Znači nećeš? Ma ne budite smešni, molim se. Da vas podsjeti serija Vojna akademija nekada na vreme kada ste vi bili u vojsci i sigurno postoji neki trenutak na koji prvo pomislite kada se kaže kad sam ja ono bio u vojsci. To je to, to je taj moment koga se stalno sećam. Možete da ispričate taj moment? Pa ima naravno, zato što je Vojna akademija se u značajnoj meri sigurno služi opštim mestima kroz koja smo svi mi negde prošli. Doduše, to je sad malo još, kako bih rekao, specifičniji ugao gledanja, zato što se tu radi o studentima, o đacima koji tu i žive, imaju internat i tako dalje. I imaju neku slobodu koju mi realno nismo imali. Običan vojnik nekad u SFRJ nije mogao tako da izlazi u grad i da ostaje. Gledao sam sad jednu, recimo, da oni idu na neku žurku i tu su do 6 sati ujutru, treba da se vrati. To je za nas bilo, naravno, nezamislivo tako nešto. Ali, znači, negde na liniji opštih mesta koja se moraju pojaviti zato što je ista tema, u krajnjoj liniji negde ista tema, bilo je. Posebno se to odnosi na onaj period kad obrađuju, recimo, dolazak vojnika u kasarnu, kao što je, ne znam, početak školovanja. To su uvek trenuci vezani za velike krize, tad je čovjek veoma blizu da zaplače, da jednostavno jako teško se prilagođava. Vojska je jedna specifična ustanova koja ima svoja pravila i taj početak ume da bude težak. Mislim da sam se tu negde najviše našao kad su to u prvom serijalu kad su to obrađivali taj ulazak u vojsku i početak. Igrali ste razne uloge i u serijama i bilo ih i na filmu, pa onda pozorište. Sigurno je bilo nekih nepredvidivih momenata, nešto što se jednostavno dogodi. Desilo se jednom, ajde, jedan divni kolega koji je jako voleo život i jako voleo glumu. I zato sam ga neobično i voleo i poštovao. Nije više među nama, nije više živ. Ime mu je Bata Paskaljević, zvao se Bata Paskaljević. Snimali smo Srećne ljude. I mi nismo znali da Bata ima veštačku vilicu. I gornji i donji deo. I on je, ne znam, u toku teksta, nešto tako, ne znam šta je, verovatno na slovo P ili na, ne znam, B, nešto, negde ne treba da se onako eksplodira. On je nešto izgovorio, uglavnom ta vilica je u kadru, u snimak direktan, izletela u sred snimka, kao sad što mi pričamo i ljudi na snimak, ali
zanimljivije od toga se desilo da čovek koji u tom momentu imao 75-6 godina takvom brzinom postavi ruku i vrati vilicu i nastavi da priča, da je to bilo nešto neverovatno. Mi nismo mogli taj snimak da isteramo do kraja, zato što su kamermanima ispale kamere iz ruku i ovom Toncu i tako dalje, jer je to bilo u deliću sekunde. Da takvu je pokazao za spretnost, to je bila brzina leoparda kojom je Bata to uspeo da izvede. Tako da recimo, eto, ajde, kad već želite da vam nešto ispričam, eto, to se dogodilo. Emisija Porodični lekar koja se emituje na Studiju B proslavila je peti rođendan. Uz dobro raspoloženje, prijatelje, tortu i šampanjec, ekipa emisije obeležila je 5 godina emitovanja. Gostima su se obratili oni koji potpisuju Porodičnog lekara, ali i brojni saradnici i prijatelji koji gledaocima iz emisije u emisiju daju važne savete. Čini mi se da sam svaki razgovor započela sa vama, sa rečima da je Porodični lekar mala emisija koja želi da bude pristojna, jer se emituje na pristojnoj televiziji, valjda poslednjoj pristojnoj televiziji u Srbiji. Nadam se da smo uspeli da budemo pristojni, ali mali nismo zato što smo imali divne velike sagovornike koji su još jednom meni potvrdili da su najveći ljudi, zapravo vrlo jednostavni i vrlo pristupačni. Poštovani gosti, imao sam ideju da ukradem jedan sada već poznati govor. Da kažem kako je emisija Porodični lekar, rođena pre 5 godina, i da baš kad dođe onaj deo da kažem da je dete poraslo, da tad malo zaplače. Ali neću. Porodični lekar, emisija o kojoj govorimo, je po meni lično, možda nije na mestu, ali bit ću to apsolutno iskren, jedna od najboljih u toj sferi. Dakle, posao koji radi emisija Porodični lekar je u suštini esencijalno stvar koja nam je neophodna i koju ja od srca podržavam. To što je sama emisija vrlo profesionalno urađena, znači vrlo je ozbiljan pristup i mislim da se dosta veruje, da sami gledaoci dosta veruju onome što se kaže. Eventualno možda imaju nekih dodatnih pitanja i to je u stvari i znak da su vrlo pažljivo pratili. Ako imaju pitanja, onda su znači već pratili i onda hoće da znaju nešto više. Ovako je bilo na proslavi 5. rođendana emisije Porodični lekar. A naredno izdanje možete pogledati na Studiju B u subotu 17. maja u 16:10. Zakona koji predviđa da gradovi u Srbiji ne treba da imaju svoje televizije, gradske medije. I Studio B je gradska televizija, pokriva dvomilionski Beograd. Šta vi mislite? Treba li Beograd u Studio B? Apsolutno da mu treba Studio B. Studio B je jedno od obeležja grada Beograda, jedan od znakova, značajnih grada Beograda. Studio B, televizija i radio isto, i televizija je nešto što u šta su generacije i generacije ljudi odrastale i stasavale. Drugo, grad veličine kao što je Beograd, ovog značaja, to je, prvo, nije to običan grad, to je prestoni grad. Drugo, to je jedan od najvećih gradova na Balkanu. Po svakom značaju, i po kulturnom, i političkom i ekonomskom, kako god da okrenete. Grad koji je veoma veliki teritorijalno sa, ne znam koliko sad danas Beograd ima, da 17 opština i tako dalje. Znači, u kome se stalno nešto dešava, u kome živi 2 miliona ljudi, mislim da je vrlo, vrlo bitno da on treba da ima svoju lokalnu televiziju, znači, koja može naravno da se gleda i dalje i šire, ali koja bi u svakom slučaju bila usmerena ka stanovnicima i građanima Beograda. Prema tome, moram da budem iskren i da kažem da ja takav zakon ne podržavam.
Od 14. do 16. maja u Beogradu se održava velika Evropska konferencija o bezbednosti i ispravnosti hrane. Pokrovitelj je naravno Svetska zdravstvena organizacija, a Beograd Zdrav grad će se priključiti toj manifestaciji tako što će naša ekipa biti tamo, ali ćemo i ugostiti lekare, stručnjake koji će nam 17. maja od 10.30 govoriti upravo o onome što nas sve najviše zanima. Koliko vodimo računa o bezbednosti i ispravnosti hrane, kako se hrana kontroliše, šta to kupujemo, kakva je situacija sa genetski modifikovanom hranom, ko je pro, a ko je kontra te priče. Zašto uvek imamo problem kada pričamo o hrani, a kupujemo je u prodavnicama, supermarketima ili na pijaci? Šta je ono gde smo zatajili, šta moramo da uradimo i kako da se uskladimo sa standardima Evropske unije kada je u pitanju bezbednost i ispravnost hrane? To je jako važna tema 17. maja u 10.30 u okviru TV izdanja emisije Beograd zdrav grad. Budite mi živi i zdravi. Vi, čoveče, ne znate ko je bio Charles Darwin. Jih, sad ja ovo znanje tu i tamo moguće da imam neke rupice. Pričali smo dosta o ulogama u serijama, a koja je uloga pozorišna koja ima eto, posebno mesto u vašem srcu, onako srcu najdraže? Pa ja radim jednu monodramu, to mi je najdraže. Monodrama se zove Mudri junačni vojvoda Janko Katić. To je tekst koji je napisao Milan Vitezović o jednom vojvodi sa Kosmaja, Janku Katiću, koji je bio obrazovan, relativno obrazovan, da ne preterujemo za ono doba. Dobro govorio i turski, i nemački jezik, bio Karađorđu zvaničan prevodilac na prvim pregovorima u Zemunu. I ja to igram, tu moju monodramu, i namenio sam je đacima od 5. do 8. osnovne, svim gimnazijama i srednjim stručnim školama i naravno proslave, prigode, akademije gde se neguje srpska kultura i tradicija. Nalazimo se u pozorištu na Terazijama, na sceni je trenutno proba jedne nove predstave, da kažemo gledaocima o čemu se radi. Trenutno se radi kod nas predstava Viktor Viktorija i premijera je zakazana za 17. maj. Znači, onako, nema baš mnogo vremena, radi se ozbiljno, usiljenim tempom, pokušavajući da se to završi, znači do 17. maja. Možda je to i dobra stvar, da to što smo datum odredili, jer onda kad se odredi datum, onda se svi ljudi uozbilje, nekako se to pokazalo kao vrlo blagotvorna stvar. Kad odredite datum, onda svi znaju da moraju da daju svoj maksimum i idu ka tom datumu. Tako da, eto, ja očekujem jednu lepu predstavu, zato što je stvarno izuzetna glumačka podela je u pitanju. Puno će biti atraktivnih stvari, predivne muzike, songova i tako dalje. Miša Vukobratović režira, naš dugogodišnji upravnik, a i eto ja sam tu našao učešće u toj družini. Aleksandre, hvala što ste izdvojili vreme i bili gost emisije Vaš STB. Hvala, moje zadovoljstvo. Poštovani gledaoci, nadamo se da smo vam dali dovoljno razloga da budete uz nas i naredne nedelje. S poštovanjem, vaš Studio B.